Udruženje Zagrljaj, udruženje koje pratimo tolike godine i to sa ozbiljnim razlogom. Ono što njih krasi jeste zapravo dobra volja i onaj moment kada u teškim situacijama i teškim vremenima oni pokažu da jedan osmeh i jedan zagrljaj je sasvim dovoljan da nekome popravite dan. Oni su to do sada učinili na milion načina i bore se i dalje. Ono o čemu danas govorimo jeste i novogodišnja euforija, odnosno šta je to što oni pripremaju za novu godinu. Ono što mi želimo da kažemo jeste da ljudi dobre volje svakako kao i do sada mogu doprineti da deca dobiju novogodišnje paketiće, da se akcenat zapravo stavi na njih i da u ovom duhu dočekamo 2022. godinu. A to je, hoćemo slobodno i reći, vreme i milosrđa i darivanja i tome slično. Danas je Svetski dan osoba sa invaliditetom, 3. decembar, širom sveta, kroz razne aktivnosti, obeležava se, to je jedini dan u godini gde se daje, znači, akcenat na osobe sa invaliditetom i generalno gleda se da se prava i potrebe osoba sa invaliditetom i prošire i potpune i da nove usluge se, nove, prilagode ljudima kojima je to potrebno u svim gradovima širom sveta, organizuju tako i udruženju Zagrljaj u Valjevu. Danas smo zamislili da ta aktivnost, pored naših svih aktivnosti tokom godine koje se održavaju za socijalna pitanja i za dan deteta i za dan porodice i za dan starih lica, takođe i za žrtve nasilja, mi smo se opredelili za psihosocijalnu podršku roditeljima dece sa smetnjama, pošto smo mi udruženje roditelja dece sa smetnjama do 18 godina i bavit ćemo se temom podrške, jer generalno mi smo psihički svi potonuli. Mi roditelji, nama treba dodatna ta podrška i u toj aktivnosti sprovešće naši stručni saradnici koji su pripremili jedan dobar taj deo radionice, dok će drugi deo biti gde će pravni akcenat se baciti na prava i socijalne politike. Jer mnogi naši roditelji nisu ostvarili prava, jer nažalost naš zakon mnogo papira zahteva, ali mesto da nam uproste i da nam institucije i referenti svi prilagode što manje da mi dolazimo u te institucije da bi ostvarili ta prava, mi ćemo pokušati na toj radionici da svima ko nije ostvario prava pomognemo da bi ostvario u narednom periodu. Da li je to nega drugog lica, da li je to pravo na bolovanje užeg člana porodice do 18 godina, da li je to jednokratna pomoć, nebitno. Znači, sva prava i socijalne politike i zamislili smo da u tom danu, pored tih aktivnosti, da zadovoljimo i našu dečicu, pošto će biti nam gosti i naša dečica u udruženju, gde će naš stručni saradnik, logoped, defektolog, profesor razredne nastave, to je učiteljica, raditi jednu radionicu upoznaj sebe kako želiš. Da najbolje predstave sebe, ko može da učestvuje, to su lako deca ometena u razvoju, da predstave sebe kako oni vide u daljoj budućnosti. Nažalost, naš predstavljanje svih aktivnosti posle 8. razreda našoj deci prestaje neko druženje u društvenoj zajednici i naša deca su prepuštena, znači, dovitljivosti roditelja i raznih udruženja, da li mogu nastaviti za dalje aktivnosti. Mi smo napravili jednu malu anketicu i da deca bukvalno vode taj program i da pomognu svojim defektolozima i logopedima šta bi oni želeli da rade u daljnoj budućnosti. Imamo dosta dece koji su prešli preko 13 godina i za tu decu mi planiramo da u 2022. godini otvorimo jednu kao radionicu tokom vajkoze nedelje gde će se učiti socijalno preduzetništvo. Znači, učit ćemo životne veštine vajkoze da ta deca koliko mogu prema njihovim mogućnostima se ostvare, znači što najbolje mogu u vidu pekarstva, u vidu poslastičarstva, kuvarstva, tako da ćemo imati podršku profesora iz ekonomske škole, iz medicinske škole, tako i iz poljoprivredne, tako da ćemo u tim akcentima u daljoj budućnosti razgovarati sa roditeljima koja to deca mogu i ostalo. Imamo tu čast
da nam u goste danas dođe i njegovo preosveštenstvo vladika Isihije sa predstavnicima crkve, gde će nas kroz duhovni, taj deo radionice u potpunosti da osnaži nas roditelje, stvarno nama je dosta potrebna ne samo snaga i energija, nama je potreban znači i dodatni prihod, jer naši roditelji ne rade, većina, 95% naših roditelja ne rade i snalazimo se i kako znamo i umemo i živimo, to jest koristimo ta prava što deca koriste i socijalne politike. Sada ćemo preći na malo vedrije teme. Zapravo vi ste deo svakog programa kada je Valjevo u pitanju i to je jako lepo koliko ste angažovani. Uskoro će, zapravo počeli su novogodišnji praznici, ako ćemo suditi po kićevini i po kupovini svega onog za novu godinu. Šta vi pripremate? Mi ove godine pravimo novogodišnju žurku za decu u dvorištu Udruženja Zagljaj u Tešnjaru, gde će nam biti gosti, naravno, Deda Mraz, Patuljci i ostali pomoćnici. Tu će biti ta novogodišnja čarolija gde ćemo mi uz razne njihove gestove i njihove bukvalno grimase i njihove male predstavice. Deca će se u najboljem svetlu tada predstaviti. Prema isto, opet naglašam, prema mogućnosti svakog deta, ali eto, pripremili smo taj muzički program žurka, biće, moramo da se pridržavamo propisa što vlada Republike Srbije donela, neće biti novogodišnja čarolija u zatvoru, bit će, znači, žurka, tako da, eto, naša dečica će, isto ćemo morati da se držimo tog rastojanja i svega ostalo, bez obzira što je to na otvoru, jer naša deca su osetljiva ta kategorija, tako da ćemo uspeti pomoći ljudi dobre volje i raznih donatora. Nadam se da ćemo uspeti da skupimo paketiće za svu decu. Nažalost, ima nas 94 dece sa smetnjama, imamo 23 dece socijalno ugroženih i imamo 17 dece samohranih roditelja, tako da otprilike oko 145 paketića nam treba, ali eto, uvek Gospod Bog je tu ispred nas i uvek nam pošalje ljude dobre volje koji imaju veliko srce i uvek iznenade našu decu, tako i ovim putem pozivamo na apel jedan, kogod može da se odazove, neka se pridruže humanitarnoj akciji za novogodišnju žurku za decu sa smetnjama u Udruženju Zagljaj.